Večeras u okviru pozorišnog programa Centra za kulturu i jedan musical i to Vesele devojke, upravo jedna od veselih devojaka, Tijana Dapčević, prepoznatljiva po svom uspehu, upravo sigurno dobra atmosfera večeras očekuje Aranđelovčane. Da kažemo šta će to Vesele devojke raditi na sceni, neće biti samo u pitanju određeni hitovi, već i neki dramski zaplet. Ima naravno, prvo hvala vam što ste došli da nas ispratite. Ova je već, ja mislim, 70. u nizu izvođenje Veselih devojaka. Inače ste rekli da ja sam prepoznatljiva po svom osmehu i u svom pozitivitetu, što bi rekao moj muž, ali moj lik je sušta suprotnost u odnosu na Tijanu Dapčević, u odnosu na mene. Igram jednu užasno nesrećnu ženu koja je dva puta ostavljena zbog druge žene. Tako da ima tu drugih komičnih momenta, recimo Zorana igra Anicu koja je srećno udata žena, eto komedije nijotkuda. Tako da ima komičnih momenta uglavnom, ali ima i onih tužnih. U principu je životna priča, nije samo musical, znači nisu samo pesme, nisu samo džuskanja, nego ima i, kao što rekao ste, i dramskih momenata. Tako da, eto, večeras igramo u drugom sastavu, gde smo uvek, znači, stalna podela smo Zorana, Ivana, Peters, Maja Brukner i ja, a u izmenjenom sastavu igramo sa Svetlanom Sretenović kad Jelena Đukić ne može. Tako da je Ceca večera sa nama, koja igra moju mlađu sestru. I tako ima, ova publika večeras će doživeti katarzu, sigurna sam, jer se uvek ljudi izlaze sa osmehom i stalno nam pišu i na Instagram, jer imamo i svoju Instagram stranicu vesele.devojke.musical. Stalno koristim priliku da izreklamiram naš Instagram. Stalno nam pišu, ulepšale ste nam veče, dođite nam opet i tako dalje, tako da uvek bude puno, uvek bude krcato i uvek budu raspoloženi ljudi, jer smo ustanovili da u današnje vreme kad živimo u neizvesnosti, kad ne znamo šta nas čeka sutra, bili smo zatvoreni toliko godina, mislim 3 godine živimo u nekom strahu konstantnom, ne pričam ja, nego uglavnom na globalnom nivou ljudi žive u konstantnom strahu, tako da je ovo nešto da se bar malo na sat i po vremena trgnete od te kolotečine i od tog nekog, neke svakodnevice, tako da je Rade Vukotić koji je napisao ovaj musical, ovaj komad, inače i producent i reditelj ovog komada, svaka mu čast kako je uspeo da nas sastavi, pošto nas svi pitaju kako ste došli na ideju, nismo mi došli na ideju, došao je jedan čovek koji ima izuzetno velikog iskustva što se tiče tog bulevarskog pozorišta, tako da je Bog nek mu je u pomoći sa 5 žena, nekad i 6, tako da u svakom slučaju je velika radost svaki put kad stanemo na scenu, jer se i privatno družimo, znači ne družimo se samo na sceni, tako da se bezrezervno radujemo i svakom susretu sa publikom. Rekli ste, publika odlično reaguje, sigurno i zato što se prepoznaju, jer su to zapravo priče o 5 drugarica, to su onda priče o ljubavi, sreći. Upravo tako, i u sreći ima i nesrećnih momenata, ali na kraju dobro pobeđuje i na kraju bude happy end, mislim, kao i svaka predstava. Rekli ste i ovde tumačite lik koji je potpuna suprotnost upravo vas iz privatnog života, koliko onda bilo sve to inspirativno, možda i zahtevno? I tekako inspirativno, i nije mi ovo prva uloga da igram nekoga ko nema veze sa mnom. Ja već 6 godina igram u jednom sitkomu u Makedoniji gde igram glavnu žensku ulogu, gde igram Nemicu koja je Hitler ili Himmler u jednom. Znači, žena koja je vlasnica pansiona, koja vedri i oblači u tom pansionu. Žena koja se 6 sezona nije nasmejala. Znači, igram Hitlera, bukvalno. Tako da mi nije prvi put i stvarno mi je bio izazov. Još kad sam čula ko je sve sa mnom na sceni,
Jedva sam čekala. Tako da stvarno svaki put jedva čekamo da igramo i uopšte nam nije naporno. Kad kažu, jao, naporno je, brate, idete od tačke A do tačke B dok se organizujete. Znaš kako, posao koji voliš, nikad ti nije teško i da putuješ i da radiš. Ja uvek govorim da sam blagoslovena što radim posao koji volim, tako da ne idem na posao, bukvalno. Vi ste iskusni, da kažemo, pevači, odlični vokalni solisti. Sigurna sam da vam u tom smislu nije bio neki izazov sve pesme, odnosno hitovi koji su izabrani, ali da li ste i vi učestvovali u svemu tome i sugerisali? I te kako smo sugerisali Radetu u samom startu kad smo birali koje će to pesme da budu, za koje svi znaju. Naravno da smo zajedno to sve spakovali, tako da meni je bila u prvi mah dodeljena jedna druga numera, gde sam ja bila u fazonu, ja molim te, nemoj tu, ajmo ovu. Tako da, eto. Svili praši mini prašinu sa starog opera, sa starog opera. I krenimo da krenimo na gul, ajde bude mi dru, ajde bude mi dru. Sve je u zalu, da je u zalu. Svršio se moj. Bye.